brate. Ja pošten, zdravo. Kako ste? Kaže Gazda, me je predložio da sa tobom malo popričam. Prvi deo prvenstva je završen, imali ste mnogo muka, zna se kakav je roster, da imali ste povređene igrače. Ipak, ja bih rekao, s obzirom na situaciju igračku, da za sada ide ipak dobro. A ide, koliko smo sobstveno da smo pogurili s igračima, da su bili povređeni, to nekako smo uspeli da izguramo ovaj prvi deo sezone i to ću zadovoljni smo kako ali to, je protiv. Da, ali to je muka. Igrate košar kod desantara. To je zaista veoma teško, prosto ne postoji u teorije kamoli u praksi. Vi ste morali to da izdržite. A ništa, imamo taj borbeni mentalitet i guramo. Ne damo se, što bi rekao. Jeste nas je malo, ali... Da, ti si guram. Pravi da te pitam to. Došao si sad, ranije si bio malo. Bio si i u drugim klubovima. Kakva je atmosfera ovde? Ti si video i publika i... Vi ste dobro društvo, dobri drugari, rekao bih, odatle se izvlači sve. Jeste, sve kreće od toga i kao, mi smo kao jedna mala porodica koja se održi. Je li tako? Da, zbog te atmosfere možda igramo zato tako dobro. Dobro, neka bude tako u subotu. Sa njima smo igrali, znamo se, probili ste ih tamo prvo kolo, ne znam, svećam se da si ti tam bio. Prvom kolu. Da. Da, bio si. Jeste. Tamo smo ih dobili, ali to nije garancija da ćemo lako dobiti i ovde. Pa nije, ne smemo nikog da pocenimo i moramo odmah od prvog minuta maksimalno i mislim da bi to bilo dobro. Samo da... Vuče, samo napred. Ništa. Opravdaj svoje ime. Ćao.